Bane, da li je moguće, okej, da li je moguće da se onoliko ponižavaš da moliš Ivanu da opet uđete u vesu? Nisam je molio, to je sinoć na žurci, verovatno. Verovatno je to ta priča. Jesmo pričali oko svega, ja sam joj rekao ono što osjećam, nisam je molio za bilo šta, samo sam tražio. Tako je delovalo. Okej, neke delovalo tako, nisam molio nikoga. Znam da se, da to izgleda kao poniženje, smatram da kada imaš emocije prema nekome, ako mu to izneseš kao što sam ja to njoj rekao, to nije poniženje. Ja ne bežim od toga, ja sam iskren, uvek kažem ono što osjećam. I kad sam besan i kad sam tužan i kad nekoga volim, ja to kažem. Znam da to narod ceni, da to narod poštuje. To govorim isključivo zbog sebe, ne zbog bilo koga. Jednostavno osjetio sam sinoć da treba nešto tako da joj kažem. Popričali smo normalno kao i danas. Tako da ako to narod vidi kao poniženje, okej, ja ne mislim da jeste i to je to. Ivana, dobro večer. Dobro večer. Pratili smo da sve vaše razgovore u kojima ti svaku priču koju kažeš i njegovo opravdanje demantuješ s argumentima i kažeš mu da i on kaže okej, šta još? Da. Ne, to mi je nevjerovatno. Niste zadržali na bilo kojoj situaciji koju se ti njemu opravdala i konstantno mu daješ do znanja da se nećeš pomiriti sa njim i da ti hoćeš njemu da pomogneš, da prestane da bude... Pa naravno, da mu pomognem da... Ne mogu sam sve, svašta si nabrala. Da mogu da mu pomognem da uvidi neke svoje mane, jer mislim da iza svih tih mana postoje neke lepe stvari kod njega i mislim da kada bi otklonio kod sebe te ružne stvari, da bi mogao eto i u životu da nađe i neku osobu s kojom bi mogao da bude srećan. Konstantno, ja verujem da on ima neki verovatno nizak kriterijum, to je visok kriterijum za probleme. I onda tako, kad ja navedem nešto što je bilo problem u našoj vezi, on kaže, dobro, je li to kao, šta je dalje? Meni, na primjer, je to velika stvar. Bilo šta što sam ja njemu navela tada. I onda sam skapirala da... Vidio sam da u jednom trenutku si... Ti znaš koja je razlika između mazohizma i sadizma? Da. Ti si njemu rekla u jednom trenutku, pa to je čist mazohizam, permutovala si. On kaže, jeste. Da, pa sam se ispravila. Izvini, sadizam, on kaže, jeste. Da li misliš da te Bane uopće slušaš šta ti pričaš? Nije. Ne, to je bilo preko dana. To ja mislim ovdje kad smo sedeli nakon emisije. Nisam teo da kažem da on ne zna šta. Da li on uopće tebe sluša? Da li on sluša kao što ja vas slušam? Znaš li šta ja mislim da je to? Znaš li šta ja mislim? Mislim da je on zapravo tu kada smo sedeli, da je on samo želeo meni da povlađuje. Mislim... Čuti ti tamo. Ja mislim da je on u tom razgovoru više želeo meni samo da povlađuje po šta god ja rekla, da bi on pokazao tu neku promjenu kod sebe. Eto, možda je to, pa u tom trenutku šta god da sam ja rekla, on bi klimao glavom čisto da pokaže da se promijenio. Ali... Milane, ne slažemo se... Dobro, ali samo dodam još nešto. I za drugari, a i gledalci su donekle protumačili da si ti rešena da se pomiriš sa njim i da na ovaj način pokušavaš njemu da daš do znanja. Evo ima to na mrda glava. To deluje tako, naravno. Da čim si... Jer s obzirom šta si se napolju izjavljivala, da ti ponovo se trudiš oko nekoga kakvog ti želiš da imaš kod sebe muškarca. Da praviš od njega tako. Zaista. Evo ja iskreno sve što sam doživala sa njim, meni to ne treba. Mislim da previše sam razočarana. Samim tim su i neke i emocije i ta zaljubljenost. To je meni ukanalilo sve to. S druge strane... Šta je bilo? Nešto, ja i da, ja ništa. To bi možda ti želeo, ali... Eko sam bio sam jampi sinoć kad sam ti klimao glavom za sve i niko jeste, jeste. To nije bilo tada. Samo se smeška. Idemo lagano. Bravo, Baki, tako. Ja kažem ne lagano. Omekšu si je, mada ja. Zato nema omekšivača u radnji. Ja sam shvatio, sad ću... Bane, sve kupio. Ja sam shvatio da... Sad ću iskreno kažem. A znaš kako je Vatana ono ludilo? Dobar je. Kaži, ko je rekao da sam ja psihijatrski slučaj? Ja, Vaneta. Taj psihijatar tvoj kaže, rekao za mene, kaže ona, ne, mi nisu pričali o tebi. Pa ko je onda rekao? Kaže na Instagramu, koliko osoba na Instagramu? Jaaa!
I ti veruješ, ti... Bane, dobro. Zamisli kad neko na Instagramu njoj napiše... Ako ja dostupno učit ćemo moći psihijatra. Zamisli kad na Instagramu njoj neko napiše da tu smo zdravo za gotovo... Da, ali ona ponovo ista Ivana je od početka koja izgleda kao da obožava to da sluša. Da, da, da. Ali Milane, sad vidi prvo. Sad ću to pričat iskreno, vidi. Sad ću realno reći kako jeste. Ovako, vidi. Vidi, samo sekno. Ljudi, ja mogu da dođem do reči? Dobio sam pitanje da odgovorim. Edo, kad ja ti se javi pa komentariš. Evo, ja volim da. Čekaj, Eda voli tebe da komentariš. Možete javi, Edo, ne komentariš u svi, samo da ja kažem. Ovaj, iskreno, ja ću reći onako kako jeste. Ja obožavam da budem u Ivaninom prisustvu. E sad, ja uživam da ja pričam s njom. Sad, ja većinu toga ne slušam i klimam glavom i vičem jeste samo da bi blejao sa njom, iskreno. Jer to smatram da sam ja mnogo psihički jači nego ona u svim situacijama i to sam dokazao za ove tri sezone. Misliš da možeš da je tako središ? Da, ne, samo smatram da nije ona kompetentna da meni drži časove mijenjanja ili bilo čega. Hoću da budem s tobom što duže, zato ti klimam glavom. Ništa, onda prekidamo terapiju. I onda su to pa dobro. I onda su to stvari u kojima ja mnogo puta stvarno ja nju slušam, majke mi ja nju slušam, života mi. Ali ja se ne slažem u mnogim situacijama i kad počne da mi priča te neke situacije onda isključim se i ne slušam totalno kad ona počne da mi... Matora, slušaš me. Kad ona počela mi opravdava neke stvari, ja sad isključim i ne slušam, da ne bi došli u konflikt i svađali se. Ne, ja slušam donekle i kad vidim da ne može da joj se dokaže nešto, ja kažem jeste, u pravu si i onda tu pola stvari ne želim da čujem. Zato što smatram da Ivana dosta greši u nekim stvarima, da je ona bila u tom odnosu sa mnom ovde, da... Ona sad izađe napolje i gleda klipove i napolju po klipovima shvati kako je njoj bilo ovdje. Znači ona je bila u tom odnosu i ona dozvoljavala te neke stvari. Ona kaže da sam ja najveći manipulator kog je ona upoznala, da ja očima manipulišem s njom kad je gledam u oči, da ne sve više u oči da me pogleda i te neke stvari. Da je Hitler bio manipulator, da sam ja... Ne, toga sam se plaćala pre stvari. Ilane, sad od psihijatra idu kod psihijatra. Ne, samo ću reći jednu stvar. Tako, on nikad priča. Milane, samo da ti kažem stvar. Ide i vrati se za 2 minuta, odmah ide vraća se. Milane, samo ću reći jednu stvar. Iskreno, ako hoćeš sada kažeš kako jeste, da se ne spredamo, u dosta situacija kad Ivana i ja pričamo, 95% vremena ona priča, ja ćutim, ili klimam glavom, ili joj dobacim nešto u tome. Tako da stvarno ja želim da promenim te neke stvari zbog sebe, koje Ivana kaže da ja znam da ona me ne misli loše. I da ona nije došla da mi kaže, treba da promeniš to i to, zato što želi da ja budem lošiji, nego da budem bolji. Ja nisam ovdje došla tebe da kanalim, kao što ti kažeš. Ok, nego to što mi sad pričamo i sve to, ja znam da ona stvarno želi bolje meni. Ja ću stvarno nju poslušam u tim mnogim situacijama gdje se slažem. Gdje se ne slažem, ja iskuliram i klimam glavom da ne bi došli u neku svađu. Ivana, koliko ličnosti ima Bane? Joj, ne mogu da ga povatam više. Evo ti, evo me kaže Hitler je bio manipulator, ti si isti, zavis ti tu izjavu. Sad ću ti kažem jednu stvar. Koga sam ja ugrozio ikad tako, nemamo što da upoređuš. Ajde, čujemo Ivanu. Ajde, ima moć. On ima mnogo ličnosti, ali ja bih voljela da se osvrnem na konkretne dve, a to je jedna koja je dok boravi ceo dan ovde na imanju, a druga kad dođe ovde za sto. On da li je u životu ovde ili iz ove 3 godine kroz ove reality mnogo puta napadan za ovim stolom i onda je stalno kada ga bilo ko nešto pita ili posavetuje, to gleda kao atak na sebe. I sve ono, naravno, što sam ja njemu rekla, meni je iskreno, kad sam malo, možda sam imala taj arogantan stav kada sam ušla i preko onog i tokom onog razgovora, ali sačekaj, pa nemoj da me prekidaš sada, ja pričam. To je iz tog razloga što ja smatram da je to jedini način sa ovakvim Banetom da se komunicira, jer on je čovjek koji konstantno upada u reči, prosto moraš da ga staviš u tu relaciju da on ćuti, a da ja pričam. Tako je bilo i na telefonskom pozivu, tako je bilo i kad sam ušla, tako je bilo na našoj terapiji danas. Što se mene tiče, mislim da on samo treba da ukloni osujetu. Ja sam evo danas jednu stvar rekla i na radio, on je to jako sujetno prihvatio, ako ja nisam uopšte rekla to što si ti pomislio. Prosto jedna stvar je osnovna, je sigurna i to mogu da kažem ovako i da svi ljudi budu sigurni. I eto i ti Milane i ovi ukućani ovde. Ja normalno da ovde ljudima malo i dosadno, pa što bi rekli dokom popi jareće krštava, ovde je mnogo ljudima zanimljivije da kažu da bi tu moglo nešto se dešava. Ja sam apsolutno stavila tačku na tu vezu, ne želim nikad više da budem sa Banetom Čolakom. Ja prosto sam sada prvi put nakon dužeg vremena i nakon svih tih veza koje sam zaređala se sama osjećam potpuno srećno. Ti samo prosto treba da radiš na tome, da za neku svoju narednu devojku koja ti se pojavi u životu budeš najbolja verzija sebe, jer mislim da si posle toliko godina
godina neuspešnih veza, možda bi trebalo se zapitaš da imaš neki problem. A, daleko od toga da to radim iz razloga što ja želim da ga popravim za sebe, daleko od toga. Samo prosto mislim da zarad svega onoga i opet i zarad nekih lepih stvari ja mogu tu da budem kao neko da te posavetuje, a ne da se konstantno kanalim ovde za stolom. I mislim da najbolji način i da spustimo lopte je upravo bio ovakav razgovor, to je ovakvi naši razgovor. Samo za kraj. To mi jako smeta kod Ivane, jako. Ono kad je ušla, a ti Milane, mislim da ćeš se složiti sa mnom i gledaoci koji ovo prate konstantno i koji gledaju ove stvari. Edo, javi se, ljubite brat, sledeći pa pričaj. Čekaj da završim, samo Mićo, volim te, stvarno majke, imao sam pritisak malo pre se nederem, Boga. E, vidi Milane, slušaj, a ti ćeš se složiti sa mnom, ja mislim i ljudi koji ovo gledaju. Meni smeta jako kod Ivane što ona ima potrebu da konstantno da se opravdava narodu, ja mislim porodici, ljudima, napolju, sve to. Ona je rekla 17.000 puta od kad je ušla odavde, ja se sigurno sa njim neću pomiriti. Ako si rekla jednom, ako imaš 30, 31 godinu, znači, ja smatram da tvoje... Ona konstantno govori, evo, na radio danas 4 puta. Ja to njemu govorim. A da, rekla si meni 4 puta. Ali bare ti mi prilaziš na žurci i počneš da mi pričaš. Izločiš me do hotela da dođemo da bi ti meni pričao svojim emocijama. Da, i to je ružno. I onda ti namerno govoriš i onda mene... Ja sam ne samotim svojih emocija. Samo tražiš sat i po dnevno. Nije tačno, koliko je bilo danas? Imaš još 3 pitanja i onda kaže više te ne obraćati. I tako je bilo danas, nije tačno. Danas kad su završili kod bazena, reč jednu nismo progovorili do malo, prema ne kaže Ivana. Jednu reč više nismo progovorili. Danas kod bazena smo sedeli sat vremena. Jeste, jeste, jedno me pozvao nešto da me posavete, ali neću da izlazim. I posle toga, pored bazena, kad je pre emisije, Milane, pre emisije, mi smo završili svaku priču. Posle emisije mi nismo razgovarali uopšte, može ona da potvrdi, ona to zna. Znači, ja ne znam koja je potreba njena da konstantno, ako mi je jednom rekla i to je snimi, ili kamera i rekla mi, i ušla to u studiju, pa dobro, šta će ona time, šta će ona? Ima time što govori, neću da pokaže nešto drugo, šta? Ono će svojim delima i boravkom ovdje još 5 nedelja dokazati. Nemaš potrebu da govoriš to konstantno i ispada onako jadno. To jest, to jest. Hvala ti, Bane. Ivana, si završila? Jes. Ona će meni da bude terapeut. Idemo dalje, pitanje za Stefana Karića. Tebi ni konzilijum ne moš pomoći. Dobro večer, Milane. Dobro večer. Ajde. Samo jedan pomogao.